Ajde tamo se malo, samo da te pitam nešto. Mogu li? Samo da te pitam, mogu. Samo da te pitam. Ali samo da te pitam, evo. Evo, evo. Pa jesam, ja znam, ali toliko me to nešto ne interesuje da ne hoće biti. Znaš li kako unuk zove babinu majku? Prava ba! Kako unuk zove? Kako me budeš ti budalaštine vreme? Ali priznaj da je, sad sam smislio, majke. Evo, ne možda priznaš. Majke je mile. Jel da je super? Da je baš ono stari bit. Da je super. Top.